stalno nešto kukaju. Samo sažaljenje je nova moda. Navukli smo se na neuspehe i pogrešne odluke, na propale poslove, na komplikovane veze i nije nam teško da narušavamo svoje zdravlje. Ima ljudi koji prestanu da sanjaju i u snu i na javi. Ima ljudi kojima se snovi ne ostvaruju, čak ni oni ružni. Sve im se već desilo. I samo su fizički prisutni. Zaspali su u debelom ofsajdu. Svirali su im 3 sekunde u reketu. Luzeru, ako si sa nama i u nama, izađi iz reketa i otvori se na šut. Haiku za danas. Ne kukaj. Ne kukaj.